Pozdrav svima što ima ljudi, Conki Seve ovde. Dobro došli u novi klip, nije ga bilo davno, evo danas sam odlučio da snimim. I u današnjem klipu ću vam pokazati kako da skinete, instalirate Car Mechanic Simulator 2015. Pa možemo da krenemo odmah. Znači prvo što treba da uradite jeste da otvorite vaš pretraživač. Daću vam sve ove linkove u opisu ovog klipa, tako da znači kopirate ovaj link, nalepite ga ovde. Treba da skinete prvo torrent. Kada skinete torrent, znači kliknite ovde na free download i kliknite ovde free download for Windows. Kada skinete torrent, treba će vam Diamond Tools. Da biste skinuli Diamond Tools, ićete na ovaj link, također ću vam staviti u opisu klipa. Kliknite samo ovde na download, znači treba vam ova besplatna verzija. Kada sve to skinete, možete to da zatvorite i dođete na ovaj link da biste skinuli igricu. Da skinete igricu, znači kliknite ovde na download torrent. Otvorit će vam se ovo ovde i samo ćete izabrati da vam se otvori preko torrenta i to je to. Pošto sam ja već skinuo, ja ne moram opet da skidam. Samo da nađem. Moja igrica je... Evo ga ovde. Znači možete da zatvorite pretraživač i sve ostalo. I sada ćete kliknuti dva puta ovde i imate ovu kao ISO ovaj file, idete desni klik na njega, meni je već otvoreno u Diamond Toolsu, ukoliko nije, znači idete desni klik, Open With i izaberete Diamond Tools Lite. Idete Run Setup, kliknete Yes. Samo da ugasim muziku. I sad ćete ovdje da izaberete gdje biste htjeli da instalirate, znači ja hoću u D. Ok, i možete ovo da čekirate ili ne, ili da sami krekujete igricu, ali sami ćemo krekovati, znači samo klikamo install i sačekamo da se ovo popuni, odnosno da dođe do kraja. I evo završilo se, kao što vidite, successfully installed, kliknete na finish. Sada trebate da odete u My Computer, znači ovo se možete zatvorite, evo ga My Computer, kliknete na ovu sličicu kao i Open da biste našli crack, evo ga crack ovde u folderu Codex, sve ovo izaberete i kopirate, to možete da zatvorite, zatim treba da nađete folder gde ste instalirali igricu, znači ja sam instalirao ovde, ukoliko ne znate znači gde vam je igrica instalirana, možete jednostavno da je nađete na desktopu, kao što je evo je ovde, desni klik na nju, kliknete Properties, zatim Open File Location i samo desni klik znači na prazno mesto, idete Paste, izaberete Copy and Replace i to je to, igrica je krekovana i sada možemo da pokrenemo igricu. I evo nas u igrici. Kao što vidite sve radi za sada. Ja sam već znači krenuo da igram, tako da ću ja ići samo continue, odnosno da nastavim tamo gde sam stao. I evo nas u igrici, znači kao što vidite vi imate tutorial znači na početku kako šta sve treba da radite, nadam se ste snaći. Znači šta sam htio da kažem, da stvarno dugo vremena nije bilo klipova, tako da ugužim sam sada neko, nisam imao vremena uopšte da snimam bilo šta, ali nemojte da brinete, znači čim se završi ovako malo škola i to, krenut ćemo malo to ozbiljnije da radimo. Tako da subscribeujte se, ja kad sam ušao vidio sam da imam 39 subscribera, nisam mogu ni da verujem, pošto dugo nisam proveravao
uopšte kanal. Tako da je to baš veliki uspjeh za mene. Ja sad kao sipam ulje. I znači bit će gameplayeva, tutoriala kao što vidite, samo da nađem ja vremena da snimam. I tako da, eto to je to, da snimim neki klip evo na brzinu, vidim da je ova igrica, gledao sam na internetu, vidim da je popularna. I eto tako, odlučio sam da snimim klip, ukoliko ne znate za nju, obavezno probajte da je skinite, instalirajte ukoliko volite automobile. I vidimo se do sljedećeg klipa. Ćao!